Na interaktivnom skupu brojnim Mačvanima predstavljeni su programi podrške za razvoj preduzetništva žena na selu Ministarstva privrede, ali i programi Ministarstva za brigu o porodici i demografiju i Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Ministarke Milica Đurđević-Stamenkovski i Jelena Žarić-Kovačević zajedno sa pomoćnicom ministarke privrede Katarinom Obradović-Jovanović govorile su o nizu mera koje resorna ministarstva sprovode u cilju unapređenja života žena i njihovog osnaživanja u ruralnim sredinama. Nema veze, vi možete mimo gazdinstva osnovite preduzetničku radnju. To su vam sad određeni troškovi, zato što morate da platite deo poreza, ali s tim imate pravo da konkurišete za naše grane. Ništa lepše ne miriše od zemlje, naročito one koju obrađujete, naročito one od koje živite. I koren koji pustimo u svojoj zemlji niko ne može da saseče. I kada pogledate istorijat svih ovih krajeva, shvatit ćete da su oni opstali upravo zato što su odatle crpali svoju snagu. Iz tih vrednosti, iz potrebe da očuvaju svoje ognjište. 21. vek nosi drugačije izazove. 21. vek je vek informacija, brzih protoka, globalnih procesa i u 21. veku je teško očuvati selo, zato što ljudi imaju potrebu da budu na izvoru informacija, ali isto tako ljudska duša vapi za mirom, vapi za onim što jedino selo može da nam pruži, jer jedino je seljak taj koji je suveren, koji je slobodan, koji je samostalan, zato što živi od svog rada, zato što ima svoju hranu, zato što je okružen onima koje voli, zato što mu je porodica na okupu. Naravno, teško je danas očuvati porodicu na okupu i teško je mladim ljudima da se opredele da žive na selu. Ali ukoliko bismo sagledali razloge za i protiv, uočili bismo da je mnogo više onih koji su za. I ako postoji neka dilema, mi smo tu da pomognemo. I kod tih dilema da ih nekako ohrabrimo i da damo razlog više da ostanu ovde gde su rođeni i gde su bili njihovi preci. Između ostalog, mislim da je ovo jako dobra mera podrške porodicama u okviru zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, o dodeli novčanih sredstava za izgradnju kuće i za kupovinu stana u već postojećim stambenim objektama. Ali ovde ću insistirati pre svega na izgradnji kuće, zato što je to nešto što je karakterističnije i prisutnije u seoskim sredinama. Dakle, mi izdvajamo do 20.000 evra za kupovinu prve nekretnine i u pitanju je podrška bračnim parovima sa decom koja su rođena do godinu dana unazad. Ja ih pozivam sve da se priključe. Postoje različiti projekti i kolega iz drugih ministarstava koji su dragoceni u pravcu podrške njima i kada su u pitanju stari zanati, postoje mladi ljudi koji neguju stare zanate, postoje mladi ljudi koji se bave preduzetništvom, upravo tu želimo da ih podstaknemo da ostanu, ali zanimljiv je fenomen u 21. veku da oni koji se bave IT-em mogu da u selu, ukoliko imaju brz internet, rade svoj posao i da ovde borave i da ovde vide budućnost svoje porodice. Sve moramo da učinimo da nam sela opstanu, zato što doslovno budućnost i opstanak ove zemlje od toga zavise. I Mačva, s obzirom na sve karakteristike koje ima i potencijale kojima obiluje, zaista pruža velike mogućnosti. Potrebno je da ih akcentujemo, potrebno da ih iskoristimo, da ih unapredimo i da stvorimo ambijent u kojim će ljudi ovde imati sve ono, gotovo sve ono što bi imali i u gradu, a brzo i lako stizati do urbanih centara ukoliko je to potrebno. Šta je to što ministarstvo nudi i mladima kako bi prosto mladi ostali na selu? Ministarstvo privrede ima različite programe usmerene na razvoj preduzetništva i oni svi mogu da se vide na sajtu preduzetništvo.gov.rs. Ja to uvek prvo spomenem da ljudi znaju da je na jednom mestu mogu da vide programe ne samo ministarstva privrede nego i poljoprivrede i svih drugih ministarstava i da nađu ono što njima odgovara. Nama su jako važne ciljne grupe žene, ali su nam takođe jako važna ciljna grupa mladi, tako da postoji poseban program podrške za započinjanje poslovanja i za mlade koji realizujemo sa Fondom za razvoj i da kombinujemo bespovratna sredstva i kredite za sve one koji hoće da otpočnu da se bave nekakvom proizvodnom delatnošću ili nekakvim uslugama. Važno je samo da naglasim, s obzirom da smo u seoskom području, da za razliku od Ministarstva poljoprivrede mi ne možemo da podstaknemo direktno ratarsku proizvodnju, povrtarsku,
stočarstvo, ali sve dalje što je prerada toga, pravljanje nekih prehrambenih proizvoda, bilo da se radi o mleku, povrću, zimnici, to možemo da postaknemo i pozvala bi zaista sve zainteresovane da pogledaju programe, da nas kontaktiraju i da im pomognemo da te mogućnosti ostvare. Također, naglasila bih, mi imamo godišnje cikluse programa, neke se privode sada kraju, ali sledeće godine ćemo imati i novi ciklus, tako da pogledajte i kontaktirajte nas. To se ne odnosi ni na muškarci, ni na žene, nego prosto može da konkuriše svakako. Jeste. Imamo različite programe, znači neki su usmereni za mlade, neki su usmereni za žene, neki su za žene na selu, imamo naravno programe i za zrelije firme, tako da smo se trudili da tako segmentiramo i tako koncipiramo programe da odgovaraju određenim ciljnim grupama i zbog toga, kažem, pogledajte i ako je malo komplikovano, ako vam treba podrška, obratite nam se. Kako to iz perspektive regionalne agencije možemo pomoći mladima da se opredele da ostanu na selu? Biljana Filipović, direktor regionalne razvojne agencije Podrinja, Podgorina i Rađevine iz Loznice. Ove godine Ministarstvo privrede je raspisalo 10 javnih poziva vezano za podsticaje razvoju mikro i malim srednjim preduzećima, početnicima i u poslovanju žena. Između ostalog, jedan od javnih poziva koji je dosta interesantan jeste javni poziv za podršku početnicima i u poslovanju i mladima. Za ovaj javni poziv se jako veliko interesovanje i početnici u poslovanju računaju se svi preduzetničke radnje koje su se registrovali posle 1.1.2022. godine i svi mladi do 35 godina i koji su registrovali svoje radnje posle 1.1.2019. godine. Način finansiranja je do 50% bespovratnih sredstava od Vlade Republike Srbije i ovaj drugi deo sredstava koji je obezbeđeno za celokupnu investiciju jeste od Fonda za razvoj. Naravno, Fond za razvoj to je kreditna linija, ukoliko je obezbeđeno garancijom banke, kamata je 1,5%, ukoliko su druga sredstva obezbeđenja 2,5%. Jako dobar program. Ja zaista i regionalna razvojna agencija i kroz sav taj set usluga koje mi radimo, savjetovnih usluga za podršku mladima i u preduzetništvu i razvoju svojih preduzetničkih ideja, apelujemo da krenu u preduzetničke vode ukoliko imaju jednu tačno definisanu poslovnu ideju, da mogu da se obrate regionalnoj razvojnoj agenciji u Loznici za svaku pomoć i da im damo vetar u leđa i snagu da zajedno sa državom krenu u preduzetničke vode, jer mislim da svako ko ima dobru ideju ima veliku mogućnost da uspe. O kojim ciframa govorimo? Vrednost ovih kredita je preko 500.000 dinara pa naviše. Znači do 6 miliona dinara je opredeljeno za ovu meru. Šta je to što je najinteresantnije mladima u ovom našem kraju? Pa s obzirom da je ovo ipak prigradsko, da ne kažem seosko područje, uglavnom su ovdje je oprema, pa sva oprema vezana za obrađivanje poljoprivrednog zemljišta. A onda ono što je specifično, počinju mladi da se vraćaju, jeste da to je da negovanje mladih starih zanata. I za žene i za muškarce. I to se sad uglavnom je to je preko udruženja, a naravno odvažuju se kroz preduzetništvo. I sad ugostiteljstvo, uglavnom je to ona starina i ono kulturno nasljeđe koji pokušavaju da sadašnje generacije očuvaju i da prenose na novu generaciju. Uvažene ministarke, predstavnici ministarstva, predstavnici lokalne samouprave, dragi moji sugrađani i sugrađanke, cijenjeni mediji, pre svega moram da istaknem čast da našu opštinu u jednom danu posete tri ministarke. Ovo je zaista jedan bitan dan za nas. Nisam siguran da se to ikada pre Bogatiću dogodilo. Još je lepša činjenica da ovde nisu došle zbog rešavanja nekog problema, već da smo zajedničkim snagama od opštine Bogatić stvorili, već da bismo zajedničkim snagama od opštine Bogatić stvorili lepše mesto za život, a ujedno i pomogli pojedincima da se osnaže i pokrenu sopstveni posao. Našu podršku imate sigurno. Zahvalio bih vam svima što ste došli. Želim da vam da uživate u ovom ambijentu i da odavde izađete sa novim idejama koje ćete i realizovati za lično dobro i dobrobit čitave naše zajednice. Dobrodošli još jednom. Predsjedniče opštine, dragi meštani i meštanke opštine Bogatić,
Dragi mediji, dobrodošli na događaj koji za neko reče da je centralni događaj Srbije. Činjenica da jeste tako, naročito ako uzmemo u obzir da danas imamo čast da ugostimo dve ministarke, gospođu Jelenu Žarić-Kovačević, ministarku državne uprave i lokalne samouprave i gospođu Milicu Đurđević-Stamenkovski, ministarku za brigu o porodici i demografiju. Nažalost, danas najavljena ministarka Mesarović je iz opravdanih razloga izostala, ali je sa nama njena pomoćnica Katarina Obradović-Jovanović, pomoćnica koja će dostojno menjati danas. Razlog za današnje okupljanje jeste promocija zajedničkog projekta koji osnažuje žene iz seoskih područja. Program podrške za razvoj preduzetništva žena na selu. Sada će nam se i pomoćnica ministarke obratiti. Gospođo Katarina, izvolite. Hvala puno. Pre svega želim da vas pozdravim u svoje lično ime i ispred Ministarstva privrede. Ja se čujemo samo, recite mi. I da vam prenesem pozdrave ministarke Mesarović, koja nažalost nije danas mogla da nam se pridruži. Pre svega, htela bih da vas pozovem, sve koje ste zainteresovani da se bavite preduzetništvom ili se već bavite preduzetništvom i dalje želite da ga razvijate, da nas kontaktirate. Danas ću predstaviti samo jedan program, ali postoji još mnogo drugih programa. Sve te programe možete da vidite na sajtu preduzetništvo.gov.rs. Ja bih pre svega da se zahvalim Ministarstvo za brigu o porodici i ministarki za brigu o porodici i demografiju, što su nam pružili podršku i što zajednički ovaj program realizujemo i promovišemo. Dakle, za sve vas koje ste žene i koje živite na selu i radite, po prvi put ove godine imate mogućnost da dobijete čak 100% bespovratnih sredstava, drugim rečima, da kompletno svoju aktivnost finansirate kroz ovaj program, ukoliko se bavite preradom prehrambenih proizvoda, odnosno proizvodnjom hrane. Ovaj program je raspisan, znači javni poziv je otvoren, u toku je, 10. septembra se zatvara. To je sasvim dovoljno vremena, jer smo program namerno napravili tako da bude vrlo jednostavan, da ne treba neke komplikovane dokumentacije ili bilo kakve podrške da bi mogli da konkurišete. Tako da vas pozivam da pogledate ovaj program. Ja ću kasnije biti ovde, naravno da vam dam svoje kontakte i da vas uputim i na kolege koje mogu da vam bliže pomognu oko toga, ali naglašavam da je stvarno sve jednostavno i lako. Važno je da se vi opredelite koja vam oprema treba. 25% bespovratnih sredstava možete da koristite i za trajno obrtno sredstvo, drugim rečima da kupite neki repromaterijal ili da pokrijete zakup ili neke slične troškove. I kažem, ove godine po prvi put imamo da ceo program, odnosno 100% sredstava je bespovratno. Iznos je od 300 do 500 hiljada dinara, a ukupno smo opredelili ove godine 30 miliona dinara. Nadamo se da ćemo u narednom periodu imati i više sredstava, jer plan nam je da nastavimo sa realizacijom ovog programa, kao i da uvedemo mnoge druge programe. Još jednom, znači, tu smo sa sve informacije. Za informacije o svim drugim programima pogledajte sajt preduzetništvo.gov.rs, to je poseban sajt Ministarstva privrede, i kažem još jednom da se zahvalim što ste nas u ovako velikom broju dočekali i nadam se da ćemo imati i puno uspešnih aplikacija odavde. Hvala. Hvala najlepše. Sa nama je, kao što rekoh, i ministarka Žarić-Kovačević, ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Jelena, izvolite. Hvala vam najlepše. Ja ću ustati zato što bih voljela da me svi vidite i zato što mislim da je ovako jedan neposredni kontakt mnogo bolji za ovaj popodnevni razgovor. Očekivali smo da će ovaj klima biti da će temperatura biti niža, ali sad šta je tu je, pa moći ćemo da pričamo i o nekim lepim stvarima. Želim da vas pozdravim ispred Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Ovde je danas sa mnom državni sekretar Đorđe Dabić i šefica kabineta iz Ministarstva Vesna Stojković. Mi smo danas ovde pre svega da bismo vama bili na usluzi, da bismo vam predstavili rad Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i neke mogućnosti koje se indirektno pružaju vama preko saradnje Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i lokalne samouprave čijeg predsednika opštine naravno pozdravljam i zahvaljujem mu se na pozivu i što je danas zaista bio divan domaćin. Mi smo danas dan
započeli tako što su deca krenula u školu, ali na jedan poseban način što smo danas prepodne prisustvovali otvaranju škole čije renoviranje je finansirala opština, odnosno jedinice lokalne samouprave. I ja sam zapravo došla ovde da čestitam i predsedniku opštine i svima vama i čestitala sam i deci i roditeljima i ovim nastavnicima i svim prijateljima koji su danas bili u školi, zato što je to samo pokazatelj da je lokalna samouprava prepoznala potrebe lokalnog stanovništva. To je ono što je najvažnije i to je zbog čega lokalna samouprava postoji, ali to je ono zbog čega i lokalna samouprava i zbog čega postoji saradnja između lokalne samouprave i Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Da pređem na neke konkretnije stvari, ono na koji način mi možemo da sarađujemo jesu dva neka načina. Prvi način je javni poziv koji raspisuje Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave na koji može da se javi opština sa određenim projektom. Taj projekat će naravno biti pre svega onaj koji su tražili stanovnici te lokalne samouprave, jer mi akcenat stavljamo na to što građani kažu da im je potrebno u toj lokalnoj zajednici. Jer, znate, ja sam danas ovde i mnogo mi je drago i mnogo mi je prijatno što sam celog dana danas ovde, ali vi svi mnogo bolje znate od mene šta je vama potrebno u lokalnoj zajednici i negde je i najnormalnija varijanta da vi nama to preko svog predsednika opštine kažete. Dakle, možemo na taj način da finansiramo projekte, a možemo da se uključimo u finansiranje projekata i preko jednog instrumenta koji imamo sa Evropskom investicionom bankom, to je saradnja preko kreditiranja takođe projekata za koje su građani rekli čelnicima opština svih u Srbiji da su im potrebni. U tom smislu ćemo se mi i uključiti i u ove projekte o kojima će pričati i ovaj ministarka Đurđević Stamenkovski, o kojima je pričala već koleginica iz privrede koja menja moju koleginicu, pomoćnica ministra. U tom smislu će se i Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave uključiti i dati podršku i projektima za razvoj ženskog preduzetništva ili preduzetništva uopšte na teritoriji lokalne samouprave gde se danas nalazimo. Ono što želim da kažem jeste samo još jedna stvar koju bih najavila. Danas smo na jednom zaista kvalitetnom sastanku sa predsednikom opštine o tome razgovarali. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave će odvojiti određena sredstva i imati u vidu i ovu opštinu za otvaranje jedinstvenog upravnog mesta. Jedinstveno upravno mesto podrazumeva određeni prostor u prostoriji zgrade opštine ili gde god to čelnici opštine, odnosno predsednik opštine, bude odredio, koje će biti dostupno svim građanima i gde ćete vi moći da na jednom šalteru, u razgovoru sa samo jednim zaposlenim, rešite sve ono što želite da rešite i da uzmete možda dokumentaciju koja vam je potrebna ili da predate zahteve kako biste mogli da rešite neke svoje poslove, dakle u komunikaciji samo na jednom šalteru i sa jednim zaposlenim. Dakle, to se zove jedinstveno upravno mesto i mi se trudimo da izdvojimo sredstva za sve lokalne samouprave u Srbiji, zato što ne želimo više da građani se šetaju od šaltera do šaltera, ne želimo više da slušamo onu čuvenu rečenicu fali ti jedan papir, ne želimo više da stvaramo mogućnost da se građanima kaže nešto ti fali, ili kod ovog preko puta, ili javi se u neku drugu kancelariju ili u neku treću kancelariju. Prosto želimo da sve centralizujemo, želimo da osim toga što uvodimo elektronsku upravu i što ćete svi moći u određenom trenutku da elektronski komunicirate sa državom i sa državnom upravom, želimo da dosta smanjimo čekanja na šalterima, gužve, redove i sve ono što nas je sve nerviralo prethodnih godina. Takođe smo razgovarali o nekim konkretnim projektima. Radi se o vrtiću, možda će predsednik opštine želiti nešto više da kaže o tome, ali ono što želim da kažem jeste da će zaista Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave biti tu da podrži i ovu lokalnu samoupravu, da podrži i ovaj kraj i ovaj okrug, jer zaista ono što ova lokalna zajednica poseduje bi trebalo da vam pomognemo, da samo negujemo, da čuvamo
i da živimo onako kako zaslužujemo i kako želimo. Ja vam stojim na raspolaganju za sva pitanja. Hvala vam. Mnogo dana lepih u svom detinjstvu provodila sam upravo u ovakvim avlijama. I one jesu taj simbol domaćinske Srbije. U njima su me i sačekivale, iz njih ispraćale naše vredne, marljive i predivne mačvanke. Žene koje su čuvale selo, žene koje su bile kičma porodice, one koje su radile i u kući i u okućnici, one koje su bile u polju, one koje su obavljale druge zadatke i one koje su bile dobre majke i uzorne supruge. I kada pogledamo godinama unazad, vidjet ćemo da su upravo žene na selu bile najviše zanemarene. Da je to bila kategorija našeg stanovništva o kojoj se nije mnogo govorilo. Nekako su bile prepuštene same sebi. Podrazumevalo se da one uvek mogu da prihvate mnogo veći teret nego neka žena u urbanim sredinama i da se podrazumeva da će se ona sa svim tim iskušenjima i izazovima nekako snaći. Upravo te okolnosti su nas podstakle da zajedničkim snagama pružimo odgovor i da pokušamo da pomognemo i ekonomski osnažimo žene koje žive na selu. I zato je dragocena ova zajednička inicijativa Ministarstva za brigu o porodici i demografiju koju sprovodimo sa Ministarstvom privrede, u kojima se trudimo ne samo da ekonomski osnažimo žene podsticajima do 500.000 dinara, koji su u ovom koraku skromni, ali predstavljaju prvu neku etapu svega onoga što ćemo u budućnosti raditi, već i da ih uputimo na koji način mogu da ostvare svoja prava. Pročitala sam tamo na onoj tabli, kaže, pokušaj da se iskrči naša duhovna šikara i tako stvori plodno tle za sve naše setve i žetve. Nema važnije setve do rađanja dece. Svi vi ovde jako dobro znate koliko nam je Mačva stradala u dva svetska rata. 20. vek, katastrofalna pogibija velikih razmera po biološki opstanak i po kondiciju i vitalnost naše nacije. U ovom srezu od 910. do 916. dakle za 6 godina, izgubili smo 30% stanovništva. 20. vek ostavljamo iza sebe, a u 21. imamo drugačijeg neprijatelja. Imamo takozvanu belu kugu. U 21. veku moramo drugačije da gledamo na stvari. Ako smo u 20. veku umirali za otadžbinu, u 21. moramo da živimo za njom. I zato mi je puno srce kad sam dolazeći ovde videla jedan mladi bračni par koji je došao sa svojom bebicom od nekoliko meseci, gde smo se zajednički borili u njihovoj borbi za potomstvo. I oni su sačekali svoju milicu i pokazali kolika je vrednost života. Zato naše ministarstvo želi da u saradnji sa lokalnom samoupravom podrži i one parove koji se bore za potomstvo, koji znaju koliko je težak i trnovit put dok kolevke ne budu pune, koji znaju da se život teško stvara, ali lako uništava. Za sve one majke i očeve koji su roditelji ili koji će uskoro to postati, imam zadovoljstvo da ih obavestim da će roditeljski dodatak u Srbiji nakon izmena zakona koje će se desiti krajem septembra ove godine biti najveći na Balkanu. Dakle, imat ćemo 500.000 za prvo dete, 600.000 za drugo dete plus 135.000 jednokratnu novčanu podršku, 2.280.000 za treće dete plus 135.000 jednokratno i za četvrto dete nismo zaboravili, da će Bog da ih ima što više, 3.180.000 dinara. Ova prava važiće za sve majke koje su dobile decu od početka od 1. januara 2024. godine. One koje su već primile roditeljski dodatak u ovoj godini, primit će razliku koja im sledi nakon stupanja izmenjenog zakona na snagu. Još jedan važan projekat i program želim da vam predstavim svima i da vas zamolim da na to naročito obratite pažnju. Danas smo razgovarali ovde sa rukovodstvom opštine. Dakle, subvencije za kupovinu prve nekretnine za mlade bračne parove sa decom ne važe samo za kupovinu stanova, nego i za izgradnju kuće. Dakle, postavite temelje vašeg doma, vašeg porodičnog gnezda.
Ostanite ovde na vašoj zemlji gde su vaši preci bili. Ostanite ovde svoji na svome, a mi smo tu da pomognemo da što pre te temelje postavite. I da obezbedimo sredstva u iznosu do 20.000 evra za izgradnju vaše kuće, za izgradnju vašeg novog ognjišta i vašeg novog doma. Mislim da je važno da znate da ćemo biti tu da odgovorimo na sva vaša pitanja, na sve vaše dileme. U vezi sa apliciranjem oko podrške ženama na selu, u vezi sa komisijom o dodeli subvencija za prve nekretnine i sve ono što je naravno važno za roditeljski dodatak. Takođe, hoću da se osvrnem i na ono što smo jutros zajednički sproveli. Danas je počela školska godina, preko 200 mališana krenulo je u prvi razred i daće Bog da i do godine bude više. Danas smo uručili besplatne udžbenike, zato što želimo da pokažemo koliko vrednujemo znanje i zato što hoćemo da podstaknemo dečicu da uče i da to bude jedina njihova briga u ovoj dobi. Takođe smo zajednički otvorili školu u Crnobarskom Salašu, u mestu odakle je Janko Veselinović, koji je pripovedao selu i koji nam je ostavio zapise o ovim divnim krajevima Hajduk Stanka, Zeke Buljubaše, o ovim krajevima Zmaja od Noćaja, Vojvode Mačvanskog, Stojana Čupića, o ovim krajevima Milića od Mačve, koji je i savremenik nekih od nas. I zato ovi krajevi nisu samo plodni kada je u pitanju žito i pšenica i kada je u pitanju voćka i povrće. Ovde su stasavali ljudi, ovde su nicali i gajani karakteri. Iz tih karaktera naša zemlja je crpela veliku snagu. I zato svaki put kad dođem u Mačvu, osetim koliko je velika i silna naša otadžbina, kolika je hrabrost našeg naroda, koliko je važna uloga srpske žene i srpske majke i koliko je stamena srpska porodica garancija da ćemo imati budućnost kao narod. I zato ćemo ulagati i u vrtić u Badovincima, kao što smo jutros obećali, zato ćemo se potruditi da pomognemo rekonstrukciju svih seoskih škola, zato što je važno za opstanak svakog sela da ima crkvu, da ima ambulantu, da ima školu, da ima obdanište, da nemamo liste čekanja, da ne strepe roditelji kad će njihovo dete doći na red da upiše obdanište. Zato ćemo da pomognemo da nema više tih lista čekanja. Da jedino što roditelji čekaju jeste trenutak kada će njihova deca poći u školu i vratiti se iz nje. Da zajedno čekamo lepe trenutke. Pozdravljam vas sve u ime cijelog tima koji je danas ovde, Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, u ime državnog sekretara gospođe Sanja Lakić, koja je pomogla da danas ovde organizujemo ovaj događaj, u ime moje savjetnice Dragane, pomoćnika Danijela i svih ljudi koji su ovde u Mačvi svoji na svome. Da zajednički brinemo o porodici, da nas ima i da nas bude. Hvala vam. Nema potrebe da ćutite, slobodno pitajte. Vi ste se toliko... Neće da boli. Tako da, još jedno vas pozivam da slobodno uključite se u razgovor i nema... Ako su ministarke izdvojile vreme i došle danas ovde da s nama razgovaraju, iskoristite tu priliku. Zovem se Jelena Ristić, od 2014. godine bavim se rodnom ravnopravnošću žena sa sela i u timu sam državne sekretarke Stane Božović. Imala sam prilike da moje sugrađanke, moje Mačvanke predstavljam više puta na konferencijama. Iskreno sam tada iznosila konkretne probleme. Nisu to bile nikakve ni brojke, ni uveličavanja. Moje sada pitanje za njih je kako će da izgleda ta aplikacija, postavljam pitanje državne sekretarke za privredu, kako će izgledati ta aplikacija i koji su uopšte uslovi da bi one konkurisali, da bi moje sugrađanke konkurisali. I da vas pitam nešto, po mene to najviše interesuje. Da li da bi aplicirale i dobile ta sredstva, one moraju da budu nosioci domaćinstva ili ne moraju? Pošto u Mačvi, a i u svim selima Srbije znamo da su nosioci domaćinstva to naši svekrovi, naši muževi i da najmanje, mislim, one to mogu i da priznaju sad, što kaže, najmanje je na ženama. Par možda, to vi znate kroz brojke, je da se domaćinstva vode na ženama. Hvala vam na pitanju. Dakle, ovaj program konkretno namenjen je za one žene koje se bave preradom hrane. I one moraju da budu registrovane u APR-u. Znači, nije važno domaćinstvo. Jako smo na selu i najveći broj posticaja kod vas dolazi od Ministarstva poljoprivrede. Vi ste nam naučili da su
oni koji konkurišu zapravo gazdinstva. Ovaj program, s obzirom da smo Ministarstvo privrede, usmeren je na žene koje imaju registrovanu svoju preduzetničku radnju. Da li se bave preradom mleka, torti, kolača, znači ka njima je usmeren program i onda one mogu da konkurišu, da kupe neku dodatnu opremu, odnosno da iskoriste sredstva za nabavku repromaterijala ili nešto drugo što im konkretno treba. Prijava je krajnje jednostavna, treba da nam kažete ko ste i šta hoćete da radite, postoji formular koji se popuni, treba vam profaktura toga što hoćete da nabavite od dobavljača, da vidimo šta hoćete da kupite, koliko vam sredstava treba. Za ovaj deo, za trajna obrtna sredstva, tu vam ne treba ništa, to može do 25% ukupno, od ukupnih sredstava da bude usmereno i da to podnesete do 10. septembra. Ja ću ostaviti ovde moje vizit karte i slobodno uzmite, možete me kasnije, sutra, preko sutra pozvati, požurite, malo još vremena ostalo, ali bih htjela da vas ohrabrim, ponekad budu razočarani korisnici kada se program zatvori, oni su krenuli, nisu stigli, zaista nam je plan da mi redovno sprovodimo ove programe. Mi imamo program za žensko preduzetništvo koje provodimo već 3 godine, program opreme koji provodimo, on je namenjen za neke druge namene, preko 10 godina, znači cilj nam je da stvorimo neki kontinuitet, tako da znate svake godine na što možete da računate i svake godine nešto novo, prilagođeno vašim potrebama, da pripremimo. Tako da, još jednom poziv, zaista 100% besplatnih sredstava se jako, jako retko dodeljuje, tako da je ovo izuzetno povoljna mogućnost, iskoristite je, a takođe nam dajte predloge ako je vama zapravo treba nešto malo drugačije, šta je to, pa da vidimo kako možemo da vam pomognemo. Važi za, da li ovaj program važi samo za registrovane preduzetnice ili za one koje tek žele da se registruju? Konkretno ovaj program važi za registrovane preduzetnice, ali postoji drugi poziv koji je takođe u toku za one koji hoće da pokrenu posao, to je program za početnike u biznisu. Tako da ako tek razmišljate, znači to onda nije ovaj program nego jedan drugi, kontaktirajte nas, pogledajte na sajtu ili nas pozovite, tu su predstavnici regionalne razvojne agencije. Taj program za početnike u poslovanju takođe radimo već duži niz godina i na njega takođe možete da konkurišete. Ja ću ukratko samo da se predstavim, ja sam direktor regionalne razvojne agencije Podrinje, Podgorenje i Rađevine. Sa ovim ženama se dugo družim, ovde ima jedno divno udruženje, udruženje žena Crnobarke. Imali smo juče na sajmu Šljiva priliku da organizujemo promociju javnih proziva. Inače, regionalne razvojne agencije na nivou Srbije su dobile poverene poslove od Ministarstva privrede da rade promociju mimo osveta standardizovanih usluga i svih drugih usluga. Ono što je specifično u ovom krugu je bilo dosta inicijative vezano za početnike u poslovanju i za razvoj i mladog preduzetništva, što ja kažem, treba razvijati poslovne ideje i naročito mlade da pokrenemo taj krug kako bi razvili taj poslovni posticaj i zaista radili na svoj razvoju svojih poslovnih ideja. Mi kao regionalna razvojna agencija, a imala sam priliku, verujte mi, i zaista zahvaljujem još jednom vladi na ovakvom velikom, to je 10 javnih poziva u nivou od 2 milijarde dinara koje su plasirane, odnosno odvojene nepovratna sredstva. Kada se ceo taj program bude do kraja implementirao, to će biti preko 4 milijarde sredstava koje je vlada Republike Srbije odvojila kao bespovratna sredstva. Ali ono što bi voljela i da kažem za kraj jeste da negde vidimo finansijsku pomoć državama, finansijsku pomoć ženama, ali moramo malo da razmislimo i o finansijskoj pomoći. Mi je ne vidimo, a to znači upravo ova edukacija, jer mi odvojimo ove pare. Ali kad sam juče bila sa tim ženama, oni mene pitaju kako bilo. Ja sam prošle godine, u stvari sad preko nacionalne službe, ja kao direktor radila 62 biznis plana za džaba. To je, imaju oni volju, imaju oni ideju, imaju oni način, ali im treba sad u sljedećem koraku, posle ovako velikih javnih poziva, da odvojimo tu posticaj za finansijsku podršku. To je se pokazalo jedno veliko umetničko delo, čuvanje starih zanata Ministarstva privrede, da im pokaže kako, na koji način one, to su stvarno, to je naše blago, to je vaša snaga, kako mogu da dobiju sertifikate od ministarstva, na koji način, na koji put, da one mogu da konkurišu upravo za ovaj program, gde samo žene koje imaju sertifikovane način proizvoda mogu da konkurišu i to je onaj deo finansijske podrške koji je neophodan za naredni period. Dakle, mi smo zapazili da ljudi širom Srbije nisu upoznati na koji način mogu da ostvare svoje prava. Nisu informisani
ni o samom javnom pozivu bilo kog ministarstva, a kamoli o načinu na koji mogu da ostvare ono što je ponuđeno. I mi smo jutros otvorili tu važnu temu sa predsednikom opštine Bogatić, jer to činimo sada širom Srbije, i dogovorili smo, po mom skromnom sudu, značajnu stvar koja će u korenu rešiti taj problem. Dakle, opština Bogatić će koliko sledeće nedelje delegirati lice koje će biti u stalnoj komunikaciji sa našim ministarstvima, dolaziti redovno u Beograd na sve obuke, na upoznavanje sa svim projektima, i vi tačno znate onda ko vam je ovde u opštini zadužena, upokucate na vrata i da pitate šta ovi gore daju, šta su sada smislili, kako da dođem do toga, pomozi mi. I ona mora da bude spremna, ili on, ja već kao da polako sugerišem da će biti žena, ona mora da bude spremna da odgovori na sva ta pitanja, da pomogne prilikom aplikacije, jer mi ne možemo da očekujemo, ja ne bih znala nikad u životu da popunim tu aplikaciju, odmah da vam kažem. I verovatno bih odustala zbog toga. A kamoli žene koje danonoćno rade potpuno neke drugačije poslove, nisu možda dovoljno informatički pismene, nisu se time bavile, jednostavno njima je potrebna stručna podrška. I evo sada predsednik ovde neka potvrdi pred svima nama, jesmo li se, predsedniče, dogovorili sledeće nedelje da to rešavamo? Jasno, jutros. To je to. Hvala.